Poštovani gledalci, dobroveče. Gošća moje večerašnje emisije je potpredsednica Vlade Republike Srbije, profesor dr. Zorana Mihajlović i članica predsedništva Srpske napredne stranke. Dobroveče i dobrodošli na regionalnu televiziju Telemark. Hvala vama na gostoprimstvu. Pre svega da pomenemo da ste obišli domaćinstva koje uz pomoć kako lokalnih samouprava, tako i države, menjaju ili su zamenili stolariju. Ovo je nacionalni projekat za povećanje energetske efikasnosti, pa nam recite koliki su fondovi, imali neki okviran rok do kada se program sprovodi i koliko će uštede, pre svega što se tiče grejanja, ali struje biti. Pa moram da priznam da su najosvešćeniji i najvredniji u stvari građani naše zemlje i svih gradova. Mi smo raspisali novi javni poziv svim jedinicama lokalnih samouprava. U petak upravo potpisujemo ugovore sa gotovo svim jedinicama lokalnih samouprava da dajemo subvencije 50% minimum, dakle, u zameni stolarije, zameni kotlova, boljoj izolaciji, stavljanju solarnih panela i tako dalje. Veliko interesovanje građana i ja se nadam da negde otprilike za dve nedelje će biti javni pozivi za građane. Dakle, odnosi se i na Čačak, ali odnosi se i na bilo koji drugi grad u Srbiji. Mislim da od 100, gotovo 160 opštine i gradova, samo možda 4 ili 5 nije apliciralo. Prema tome, za sve ima prostora, ima dovoljno novca. Država je obezbedila 250 miliona evra, toliko se nalazi praktično u budžetu Ministarstva rudarstva i energetike i sve je namenjeno upravo energetskoj efikasnosti i sve je namenjeno ili postavljanju solarnih panela ili, dakle, zameni stolarije, kotlova, vrata, prozora, svega, dakle, što može da pomogne u stvari da manje trošimo i električne i toplotne energije u našim domovima. To mnogo znači i građanima s jedne strane, dakle, njihovi računi će sigurno, to iskustvo pokazuje, mi smo prošle godine zamenili prozori vrata na nekih 5000 domaćinstava. Dakle, iskustvo pokazuje da je račun za komunalne usluge, odnosno za toplotnu energiju, niži 40% i 50% ako pričamo o stolariji. Ako pričamo o postavljanju solarnih panela, onda je to sigurno preko 50-60%. Manje zagađujemo, kvalitetniji život, drugačije to izgleda, tako da verujem da će ljudi da budu zadovoljni. Da li je izolacija u pitanju? Upravo to, sve. Znači, sve što možemo da pomognemo u jednom stanu ili kući, 50% dakle daje država i jedinice lokalne samouprave. Odnosi se na izolaciju, odnosi se i na izolaciju vezano i za krovove, i za zidove. Ljudi su najviše, kad pogledamo u stvari zašto su građani najviše zainteresovani, to su pre svega prozori vrata, pod broj 1 najviše, zatim kotlovi koje menjaju i zatim solarni paneli. Da li mogu da se očekuju olakšice u daljim javnim pozivima, prvenstveno kada su u pitanju socijalno ugrožene kategorije? Da, mi smo ovog puta negde videli smo šta su najveći problemi i bilo je jedinice lokalnih samouprava koje nisu mogle da se jave na konkurse zato što predstavljaju opštine koje su u onoj četvrtoj grupi razvijenosti. Mi smo u ovom novom konkursu napravili takvu situaciju da država daje gotovo 70%, dakle, a ne te jedinice lokalnih samouprava koje su nedovoljno razvijene. To je jedan deo olakšica, a drugi deo, naravno da ima ljudi koji imaju problem sa svojim primanjima i razgovarali smo sa gotovo svim socijalnim ustanovama i mi ćemo zajedno sa socijalnim ustanovama vidjeti koje su to domaćinstva koje imaju, dakle, problem u primanjima i gledat ćemo da mi i opština, ali pre svega ministarstvo, pomogli da ti ljudi takođe imaju mogućnost, dakle, da zamene vrata i prozore, zato što s druge strane, ako to ne urade, njihov račun će opet da bude jako visok i svakako neće moći da ga plate. Dakle, hoćemo da pomognemo u toj nekoj vrsti energetskog siromaštva svima, zato što je to program koji je dobar za državu, ali dobar je pre svega i za građane. Počela je izgradnja gasovoda Niš-Dimitrovgrad i gasna interkonekcija Srbija-Bugarska. Koliko će to da doprinese kako našoj zemlji, tako i regionu? Pa mnogo će da doprinese. Još kad znamo u kakvim uslovima živimo i šta se dešava sve danas, i uopšte kada znamo koliko je energetika nekako postala pitanje broj jedan, dakle, pitanje razvoja, pitanje politike, pitanje budućeg razvoja, dakle, Srbija je u prošle godine otvorila drugi pravac dotoka gasa. Dakle, mi smo se snabdevali gasom samo jednom rutom. Ta ruta je izgledala Rusija, Ukrajina, Mađarska, Srbija. I da nam je ostala ta ruta samo danas, onda verujem da bismo bili u velikom problemu. Mi smo prošle godine 1. januara pustili još jednu rutu, to je takozvani balkanski gasovod. Dakle, preko Turske, odnosno Bugarske, došli smo do Srbije. I napravili smo, tako kažem, dve rute za dotok gasa i sa tim balkanskim tokom mi dobijamo gas. Međutim, naš gas je od samo jednog
dobavljača, to jeste Ruska federacija. Mnogo toga se dešava na što mi ne možemo da utičemo i to je bio razlog zašto smo počeli radove na interkonekciji, dakle, Srbija-Bugarska, u želji da sledeće godine, kada to bude gotovo, Srbija prosto ima mogućnost da može da bira, dakle, da eventualno može da koristi gas iz Grčke, dakle, LNG, ili da se veže za azerbejdžanski gas, u stvari da imamo još bar jednog dobavljača i da onda u ovako velikim nekim geopolitičkim igrama koje se dešavaju, gde Srbija zaista nema nikakvog uticaja, mi ipak obezbedimo ono što je za nas važno, a to je gasna stabilnost. Koliki je investicioni ciklus i koji su prioriteti u izgradnji obnovljivih izvora energije? Pa, sada je trenutno najvažnije u energetici da obezbedimo sigurnost snabdevanja, ali da nikako ne zaboravimo upravo ovaj deo da naša energetika mora da se razvija. Ja sam 6 godina vodila saobraćaj i infrastrukturu. Kad sam počela da vodim to ministarstvo, naše su investicije bile nekde oko 700 miliona evra. Danas su investicije u saobraćaju i infrastrukturi preko 24 milijarde evra. Isto toliko koliko smo uložili u infrastrukturu saobraćajnu, mi moramo da uložimo u energetsku infrastrukturu. Investicije gotovo da ne postoje u energetici. Napravili smo zakon i napravili smo taj novi investicioni plan. I on se stvarno meri milijardama evra. To znači da mi moramo da učinimo sve, da imamo kapacitete koje će proizvoditi dovoljne količine električne energije, ne sada, ne za 5 godina, nego da imamo, da uvek budemo samo dovoljni u narednih 30 godina. I to je razlog zašto mi insistiramo, dakle, da se grade i velike hidroelektrane i Đerdap 3 kao reverzibilna hidroelektrana i Bistrica, ali da se grade i solarne elektrane i vetroelektrane, da razmišljamo možda i o gasnim elektranama, pa možda još nekom vidu energije. I to su te milijarde u stvari evra koje treba uložiti u energetiku. S jedne strane, to jeste zelena energija. Sigurno ćemo imati mogućnost, dakle, da otvorimo nova radna mesta. Pričamo o takozvanoj zelenoj agendi, o jednoj čistijoj životnoj sredini. A na drugoj strani obezbeđujemo tu samodovoljnost i energetsku bezbednost koja nam posle daje sigurnost da možemo da investiramo, da radimo i da se razvijemo, da ne razmišljamo o tome da li ćemo uvoziti električnu energiju i da li će ona da bude skupa. Danas je, recimo, cena megavata 500 evra po megavat času, pre godinu dana u isto ovo vreme je bila 50. Dakle, to su strašne promene koje se dešavaju na tržištima i na berzama, a mi moramo da učinimo sve da mi kao Srbija proizvodimo dovoljno za sebe. Ključna globalna pitanja koje uključuju i Srbiju su dekarbonizacija i borba protiv klimatskih promena. Šta mi kao zemlja činimo da sprovedemo upravo zelenu agendu koju ste pomenuli? Kad sam imenovana za ministarku rudarstva i energetike, mi smo prvo, naravno, kao ministarstvo i kao vlada, naš zadatak je da napravimo jedan zakonodavni okvir. I mi smo to napravili. Napravili smo nove zakone, usvojili smo ih u parlamentu u aprilu mesecu. Ali da bi ljudi mogli jednostavno da na najlakši način ne samo razumeju, moje mišljenje je da zelena agenda mora nekako da dotakne svakoga od nas. Jedno je priča o zaštiti životne sredine, svako od nas želi čist vazduh, čistu zemlju, čistu reku, čistu vodu, ali da bismo do toga došli, mi zaista moramo da učinimo mnogo više, da koristimo čistije izvore kako energije, a samim tim, dakle, i u drugim oblastima da se potrudimo da što manje uništavamo životnu sredinu. I to je u stvari osnova zelene agende. To je jedan potpuno novi model rasta. Da pokušamo u vremenu koje je ispred nas, da polako smanjujemo proizvodnju električne energije iz termoelektrana, iz fosilnih izvora, zato što kako god i šta god mi mislili i želeli, ali to su izvori koji definitivno utiču jako na ne samo naš vazduh, nego jednostavno ogromne su emisije štetnih gasova i gasova staklene bašte. 3/4 svih emisija koje su štetne dolaze upravo iz sektora energetike. Ali da u isto vreme, ono što sam rekla, počnemo da gradimo i koristimo neke druge zdravije izvore kao što su voda, sunce, vazduh. Srbija je zemlja, recimo, koja, za koju možda neko ne bi rekao, ali Srbija je zemlja koja ima mnogo više sunčanih dana od nekih drugih država koje su u našem okruženju, za koje smo uvek verovali da imaju više sunca nego mi. Dakle, možemo da koristimo, imamo taj potencijal. I uz to da praktično nam zelena agenda ne bude opterećenje i da nam ne bude ograničenje rasta, nego da nam zelena agenda u stvari bude tu da nam pomogne da se dodatno razvijamo i da naš bruto društveni proizvod, ne samo ukupan, nego i po glavi stanovnika, dakle svakoga od nas, da budemo zdraviji ili da budemo samim tim bogatiji. Evo, da upoznamo gledalce, upravo dolazite sa Kopaonika gde je održan biznis forum. Koje su te glavne teme bile i, ako se ne varam, izjavili ste da neće da poskupe struja i gas? Najvažnija stvar za sve zaista jeste da mi imamo svih energenata dovoljno.
Nije laka situacija u Evropi, u svetu, sve se menja, zaista se ta geopolitika, mislim da će izgledati, i svi mi znamo, izgledaće potpuno drugačije kroz neko vreme. Srbija je mala država, geostrateški se nalazi na jako zanimljivom položaju i naš osnovni zadatak jeste da obezbedimo sigurnost snabdevanja. Dakle, država je obezbedila svega, i naftnih derivata, i benzina, i dizela, i mazuta, i TNG-a, svega što je potrebno. Država je obezbedila da proizvodimo dovoljne količine električne energije. Država je obezbedila da imamo dovoljne količine toplotne energije. Država je obezbedila da imamo dovoljne količine gasa, zato što imamo gotovo napunjen Banatski dvor. Dakle, to je najvažnije. Zatim, takođe, izjavili smo, i to ponavljam i sada, neće biti promena cena ni električne energije, ni gasa, ni toplotne energije za stanovništvo. Ovo nije vreme kada se razmišlja o tim cenama. Ovo je vreme kada se najviše misli da imamo svega dovoljno. Jer je to sada u stvari suštinski najvažnije, ne samo za domaćinstvo, nego je najvažnije i za privredu. Jer naša privreda prosto mora da radi. A cene na evropskom tržištu su neverovatne. Dakle, cena gasa je 2200 dolara na 1000 metara kubnih. Prošle godine u ovo vreme ona je bila 170. Cena struje, kao što sam rekla, gotovo 500. Barel nafte je bio negde 60 dolara po barelu pre godinu dana. Sada je 135. Gotovo su sigurne projekcije da će ići mnogo više. Mi imamo uredbu koju smo doneli o zaštitnoj ceni, maloprodajnoj ceni derivata. Uredba kao uredba će ostati, ali ćemo mi sigurno pokušati da nađemo taj bolji balans, dakle, između veleprodajne cene koja je sada viša u odnosu na ovu maloprodajnu cenu, jer je to negde razlog zašto su neke od benzinskih pumpi, recimo, dakle, manje benzinske pumpe prestale da proizvode zato što prosto nisu mogle da nađu svoju isplativost u odnosima te dve cene. Dakle, imamo dovoljno, učinit ćemo sve da tamo gde cene zaista, gde proizvodnje ne zavisi od nas kao što su derivati, da ograničimo te cene, a ove ostale cene će svakako ostati iste. Koliko se trenutno zloupotrebljava ekologija u političke svrhe? Pa to traje već dosta dugo. Kad kažem dosta dugo, za mene je to dugo, već godinu dana. Mi imamo suštinski priču oko toga da imamo ljude praktično i određene organizacije koje na sve moguće načine kroz taj zeleni list, dakle kroz ekologiju, pokušavaju da dođu do političkih poena. I to je sve legitimno, ali moramo da budemo jako iskreni, ne samo da budemo licemerni. Ne postoji samo ekologija bez privrede, niti samo privreda bez ekologije. Dakle, naše razmišljanje je da mi moramo da nađemo konsenzus između jednog i drugog. Možemo da se razvijamo i možemo da štitimo životnu sredinu. Srbija je usvojila sve zakone iz oblasti zaštite životne sredine, dakle, Evropske unije. Dakle, naši standardi su evropski standardi. Prema tome, šta god da se radi u Srbiji, bilo u oblasti energetike, saobraćaja, građevinarstva, poljoprivrede i tako dalje, to mora da bude usklađeno sa standardima Evropske unije, odnosno, dakle, u skladu s našim zakonima. I naše je mišljenje da mi moramo da imamo jedno i drugo. Svaka druga priča možda lepo zvuči na trenutak, dajte kao da zatvorimo sad sve pa da nam bude sve lepo i čisto. Ko će ostati u Srbiji ako zatvorimo sva preduzeća, sve rudnike, zasadimo drveće i šta ćemo onda? Dakle, suština je u tome da se razvijamo, ali da se razvijamo zdravo. To je bio prosto pokušaj i to i dalje traje da zelena energija se, odnosno da se zelena priča i ekologija koriste bukvalno u političke svrhe. Ja mislim da, bez obzira koje smo političke orijentacije, ja mislim da valjda svi imamo isti cilj. Dakle, da živimo, tako je, svi imamo isti vazduh i želimo da živimo u zdravijoj životnoj sredini. Prema tome, mislim da je to nadpolitičko pitanje, nadgeneracijsko pitanje, nadnacionalno pitanje, kako god hoćete, najvažnije pitanje našeg budućeg razvoja. Kad se sve ove stvari desi i kad ove krize prođu, proći će ova ratna kriza koja traje u Ukrajini, mi moramo da nastavimo da radimo, da se razvijamo, moramo da imamo našu strategiju, viziju, dakle, da pokušamo da ekologiju ne koristimo, nego da nam to bude sastavni deo života. Hvala. I za vas je, kao što ste i pomenuli, preko 350 km autoputeva iz prethodnog ministarstva na čijem ste čelu bili, a u energetici ste doneli 4 ključna zakona. Koliko oni pomažu građanima kada je oblast energetike u pitanju? Pa, ja mislim da dva zakona su ključna. Dakle, za celu državu, ali pre svega za domaćinstva, za svakog građana i građanku ove zemlje. Jedan je zakon o obnovljivim izvorima energije. Prvi put Srbije ima jedan takav zakon. I taj zakon je upravo omogućio takozvane
prozumere, mi to tako kažemo u zakonu, u stvari domaćinstva mogu da budu i proizvođači i potrošači električne energije. I upravo je to pitanje postavljanja solarnih panela na našim krovovima. Ranije vam je za solarni panel bilo potrebno 20 koraka, 20 papira, 10 institucija, projekata, građevinskih dozvola, sva što vam je trebalo da postavite jedan običan solarni panel od 5 kW na vaš krov. Mi smo sve to sklonili. Dakle, ne postoji ni jedan jedini korak od tih 20 koraka. Jedino što građani treba da uradi domaćinstva da bi postavili solarni panel jeste dakle, da imaju licenciranog, dakle, da li izvođača inženjera koji će postaviti, koji će pomoći da se ti solarni paneli postave, a onda će domaćinstva potpisati ugovor sa EPS snabdevanjem. Dakle, to je zakon koji direktno dira domaćinstva, dakle, krajnjeg potrošača. Drugi zakon koji mislim da je takođe važan za sve nas, sa kojim smo počeli ovu emisiju, jeste zakon o energetskoj efikasnosti. Mi smo zemlja koja troši preko 40, novi podatak koji imamo je preko 40% i toplotne električne energije u odnosu kad se poredimo sa bilo kojom zemljom u Evropskoj uniji. Dakle, mi bacimo tih 40%. E sada ne zato što smo mi sad neki rasipnici, nego zato što jednostavno domaćinstva nisu imale mogućnosti da menjaju svoje prozore, vrata. Često su to stare kuće, stare zgrade, uvijek je nešto drugo bilo preče i tako dalje. Država je zato obezbedila ovaj novac da kroz subvencije pomogne domaćinstvima da u narednih nekoliko godina, kogod se bude javio, mi ćemo raspisivati javne pozive dokle god bude bilo interesovanja, kogod se bude javio, mi ćemo pomoći da se to uradi. Zato što će nam to smanjiti na državnom nivou takođe potrošnju energije, sačuvat ćemo suštinski proizvodnju jedne termoelektrane, a građani će dobiti i niži račun i kvalitetniji život. Koji je, recimo, grad u Srbiji, da kažemo, najbolji, koji je najbolje to iskoristio? Ne sam to sad da kažem. To sad ne sam da kažem, jer onda odmah ovoj. Ja stvarno moram da priznam da prošle godine kad smo počeli pilot projekat, ja nisam očekivala, tada se javilo oko 67 jedinica lokalnih samouprava. Ja nisam baš očekivala da će opštine i gradovi biti tako revnosni. Međutim, oni naravno razgovaraju sa svojim građanima pa znaju koliko je to građanima važno. Danas, dakle u petak potpisujemo nove ugovore, sve opštine osim 4 se nisu javile. Znači da ljudi osjećaju da je to nešto što je važno i dobro za njih. I u tom lancu nije jednostavan projekat, jer vi tu imate državu, ministarstvo, jedinicu lokalne samouprave koje mora da napravi kriterijume, svoje pravilnike, da raspiše javne pozive ka preduzećima koje će to raditi, pa javne pozive ka građanima i u celom tom krugu niko nije zakazao, recimo u javnom pozivu prošle godine. Nigde nije bilo problema, nigde se nije desilo da neko nešto nije uradio. To znači da smo svi u tome i da jako dobro znamo koliko je to bitno, dakle, za svakog građanina u ovoj zemlji. Sad ovom pitanje prosto se nameće, koliko nemila situacija koja se dešava između Rusije i Ukrajine utiče na stanje u našoj zemlji, a tiče se snabdevanja gasom i naftnim derivatima? Mislim, prvo, to je stvarno jedna teška situacija za ceo svet. Dakle, to više nije pitanje Rusije i Ukrajine, to svi znaju, svi vide, svaki dan gledamo vesti. Dakle, to su ozbiljna pitanja budućeg izgleda uopšte Evrope, infrastrukture Evrope, odnosa, dakle, između najjačih sila. I koliko god mi bili mali i koliko god mi bili, dakle, tu gde jesmo i ne zavisilo to zaista ništa od nas, ne može da se ne odrazi, zato što se odražava na ceo svet, pa će naravno i na nas, zato što iz COVID krize praktično Evropa i svet su ušli u jednu drugu, takozvanu ratnu krizu, ekonomije će sigurno trpeti, finansije će sigurno trpeti, svuda. Mi smo zemlja koja je u sve te krize, i u COVID krizu i u ovu krizu, ušla stabilna finansijski. To je mnogo važno. Dakle, sve što smo radili prethodnih godina i sve što smo se trudili i stavljali u naš budžet i bili kao hrčci onako i spremali naš budžet, sada nam znači mnogo. Dakle, da se ova kriza desila 2012. godine, mi bi verovatno bankrotirali. Dakle, i mi smo sada zemlja koja ima svega dovoljno. Kad kažem svega, mislim pre svega na budžet. Budžet je jako važan jer on daje podršku šta god da želimo da uradimo i van granice ove zemlje, on nam daje garanciju i podršku. Gas je nešto što mi uvozimo. Za sada taj transport gasa ide nesmetano. Ne ide samo ka nama, ide i ka celoj Evropi. Umeđu vremenu mi jesmo napunili naš Banatski dvor. On nije tako ogromnog i velikog kapaciteta da mi sad možemo da kažemo šta god se desi, nama će Banatski dvor obezbediti sve. Ali ja verujem da ide i prosto drugačije i temperature i vreme. Negde se nadam da na ovom razgovoru svih tih svetskih zvaničnika koji treba da bude krajem ove nedelje će ipak biti dovoljno razuma da se razmišlja o tome da je pitanje razvoja
svake države je pitanje broj jedan. Naravno da stanu sukobi, to je ispred toga. Mi imamo za sada sve. Jako smo štedljivi u korišćenju gasa iz Banatskog dvora. Dakle, koristimo sada gas iz našeg gasovoda i nadam se i verujem da će tako i da ostane. I cene. Cene smo rekli, cene se neće menjati za domaćinstvo, ali smo to rekli, moram da kažem, i pre nego što je počela kriza u Ukrajini. Mi smo jasno rekli da cene električne energije, cena gasa za domaćinstvo neće biti menjena. Zato što smo mi potpuno svesni da smo i tekako bili opterećeni i pre ukrajinske krize. Mi smo imali krizu na evropskom tržištu, isto nenormalnih cena zbog tražnje koja je bila povećena. Ali smo mi, kao što su i neke druge države, takođe pomagali svoje domaćinstvo, ograničili cene. Mi smo rekli neće biti povećanje cena. Vlada Republike Srbije osnovala je koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost, ako se ne varam, 2014. godine, na čijem čelu ste i vi. Evo, danas je i Dan žena. Pa mi recite, koliko mi kao društvo razumemo i poštujemo tu rodnu ravnopravnost i da li su žene ravnopravne nakon više od jednog veka borbe? Pa ja mislim da nema zemlje na svetu gde su žene ravnopravne. Ne postoji zemlja. Dakle, od 190 zemalja na svetu, nigde od razvijenih do manje razvijenih, gde žene imaju apsolutno iste uslove kao i muškarci. Svaka od nas i tekako dobro zna šta je prolazila, šta prolazi, koliko ima neplaćenog rada, dakle, koliko kad se završi posao se u kući sve drugo radi, dok, na primjer, muškarci, ne znam, imaju vremena za odmor, za prijatelje, za možda neku dokvalifikaciju i tako dalje. 2014. kad smo formirali koordinaciono telo, to je inače bilo na predlog predsednika vlade tada je bio Vučić predsednik vlade, želeli smo nekako da pokažemo da rodna ravnopravnost nije nikakav tabu i ne treba da bude neka strana reč u našem jeziku i da u stvari da rodna ravnopravnost i tih želje za jednakim uslovima između muškaraca i žena ima u svim oblastima našeg života. Dakle, to nije pitanje politike samo, to je pitanje, dakle, društvenog, socijalnog, ekonomskog razvoja. Mi jesmo stvorili mnoge normativne okvire i zakone i mnogo toga smo pokrenuli. Rodna ravnopravnost je sada i pitanje uopšte položaja žena i devojčica, nasilja i tako dalje, je pitanje koje sada postoji u političkim kampanjama. Toga ranije nije bilo. Dakle, stavili smo temu tamo gde joj je mesto, ali mislim da još mnogo moramo da radimo zajedno. Mislim da je pitanje jednakih uslova i prosto borbe protiv raznih stereotipa koji danas postoji, koji su uvek postojali. Pitanje od rođenja praktično deteta. Činjenica je, dakle, da često devojkama, imam jedno istraživanje koje kaže da su devojke, to su žene, dakle, praktično od 20. do 25. godine, koje su rekle, njih 76, da im je rečeno da nisu dobre, dovoljno dobre za određene poslove zato što su žensko. I tako dalje. Ili kad imate onu priču kada dečak plače, oni kažu kao nemoj da plačeš kao neka devojčica i tako dalje. Puno je toga u našem društvu, ali zaista verujem da zajedno sa mediji su tu jako važni i kroz porodicu i kroz školu i kroz taj stav države da je nama jako stalo, dakle, da i žene i muškarci imaju jednake uslove. Naša vlada je rodno senzitivna, dakle, polovina ministarki u vladi su žene. Naš parlament ima 43% žena. To su sve negde, da se niko ne naljuti, predlozi bili između ostalog i Srpske napredne stranke, jer mi mislimo da žene moraju da imaju jednake uslove kao i muškarci. A šta se dešava, da li država štiti, recimo, osobe ženskog pola koje ostanu trudne, rade u privatnom sektoru, ostanu trudne i dobiju otkaz? To je jedna od tema koje su bile, između ostalog smo i juče razgovarali o tome, svi zakoni su napravljeni da štite. Šta je sada problem? Često se dešava kao problem. Dakle, zakon je napravljen i onaj ko da ženi otkaz, a ta žena radi, nije bitno sad više ni da li privatni, državni, bilo i tih situacija, dakle, on mora da snosi posledice i te žene imaju pravo to da prijave. Ali ja mislim da naše inspekcije u tom smislu moraju da budu malo agilnije. Drugo, zakon o rodnoj ravnopravnosti je dao mogućnost isto tako da, i to će sada početi od sledeće godine da se primenjuje, a to je da ne može niko više da vas pita uopšte kada se zapošljava, ne sme da vas pita, ne sme da vas pita, dakle, ni da li planirate da imate dete, ni da li planirate se udajete, niti da vam traži sliku, to se smatra gotovo krivičnim delom i za to se snose određene sankcije. E sad, mi sami treba da shvatimo to, da to koristimo. Dakle, imamo normativne akte koje možemo koristiti u takvim situacijama. Mislim da se i žene često ustručavaju i da kažu da imaju problem, jer se boje prosto da može sutra da se desi, neće moći da se zaposle i milion drugih razloga. Ali sistem je napravljen, sad moramo malo više da ga promovišemo i da pokažemo ženama da smo tu zaista za svaku ženu.
investicije i projekte o kojima ste govorili, koji su pretočeni u puteve i razvoj i zašto su glasali na kraju krajeva i građani, sada su predmet protivljenja upravo onih koji do sada ništa nisu izgradili. Pa evo za kraj, možda vaša poruka građanima za izbore 3. aprila. Moja poruka građanima, imajući u vidu situaciju u kojoj se sada ceo svet i Evropa nalaze, najvažnije je da imamo mir i stabilnost, ali da u isto vreme se i razvijamo. I mislim da je Srpska napredna stranka i predsednik stranke, predsednik države, dakle, mislim da smo to u prethodnim godinama pokazali. Imali smo vremena za sve, trudili smo se maksimalno, rezultati su napravljeni, dela zaista govore, nisu to samo putevi, nisu to samo pruge, to su stotine kompanija i pogona koje su otvorene, pa na kraju krajeva ovde takođe i u Čačku ili drugim gradovima Srbije. A sa druge strane, uspeli smo da sačuvamo našu državu i mir i stabilnost u našoj državi i mislim da je to poziv građanima da to vide i da u stvari glasaju za dela i za mir i sigurnost. Hvala vam najlepše što ste bili gošće naše televizije. Hvala vama. A vama, poštovani gledalci, želimo prijatan ostatak večeri.